Posle niza planinskih godina, gljivarska manifestacija Dani gljiva, koju organizuje Ekološko društvo Medvednik, silazi u Valjevo. Subota je dan kada će Desankin trg, elitni gradski prostor, biti preuređen u čast gljive, jednog od najlepših, najukusnijih, ali i najopasnijih darova prirode, koga su valjevske šume prepune. Posetioci će moći u sve da se uvere, da se iskusnim gljivarima krenu u berbu, da se kroz brošure edukuju, a na kraju i osete kulinarsko majstorstvo onih kojima je to i zanat i posao. Na ideju smo došli tako, videli smo naši saradnici, prijatelji iz Italije, Istre i Grčke, to vrlo uspešno rade u gradovima svojim gde onda građanstvu mogu malo više da pokažu i prikažu šta rade i kako to izgleda. Ovaj naš Desankin trg je bogom dan za takvu vrstu manifestacije, a to će se održati u subotu 6. jula. Manifestacija će biti iz više delova. Prvi deo počinje u 9 sati ujutru. Ko bude želeo, može da ide na organizovan odlazak na jednu destinaciju od Valjevskih planina u berbu sa stručnim gljivarima. A sopstvenim prevozom, to moramo da naglasimo, da neko ne pomisli da je to organizovan prevoz, tako da će to moći tada da vide kako se gljive pravilno beru i tako dalje. Te nabrane vrste ćemo ovde kasnije determinisati i izložiti ovde na Desankinom trgu, a tu ćemo u popodnevnim časovima demonstraciju pripremanja nekoliko vrsta jela od gljiva koje će građanstvo moći da proba. Uradit ćemo, naši prijatelji iz Istre će raditi na jedan svoj specijalitet sa školjkama i gljivama. Neša Travka iz Niša dolazi sad, radit će njegovu čuvenu čorbu od 100 vrsta gljiva. Imamo naš isto takođe, Ekološko društvo Medvednik, što je čuveni naš gulaš. Iz Visoke hotelijarske škole će raditi grilovane gljive sa povrćem i naši prijatelji iz Svrljiga će, jako nije jelo od gljiva, belmuž je nešto jako interesantno što je mali broj ljudi van tog područja imalo prilike da proba, tako će Valjevci imati priliku da probaju. Znači, u gostima će nam biti predstavnici svih 26 gljivarskih društava okupljeni oko Ekološkog gljivarskog saveza, prijatelji iz Grčke, iz Istre, iz Slovenije, iz Makedonije, što sad zovu Severna Makedonija, će iz Republike Srpske također biti naši gosti. Očigledno da će biti i povelika manifestacija. Kakav će biti tu neposredni odnos sa građanstvom? Pa ta neposredni odnos sa građanstvom kroz tu gljivarsku izložbu sa determinisanim vrstama. Tu je naš gljivarski determinator, sertifikovan od našeg saveza, će zainteresovani pokazivati kakve vrste gljiva rastu na našim planinama. Mi se nadamo sad da ćemo imati bar jedno 60-70 vrsta gljiva. Vreme baš malo pogoduje, malo ne pogoduje, najavili su opet neke kiše, a mi gljivari se radujemo kišama, tako da nadam se da ćemo imati, mi smo recimo pre 2 godine divčibara imali preko 100 vrsta na jednoj manifestaciji, ali ja mislim da bi tih 70 bilo jako interesantno da građanstvo vidi, naravno kroz te ta jela. Ja se nadam da će valjevski ugostitelji biti zainteresovani da pogledaju malo, da vide kako se to pravilno priprema i radi, ne bi li oni to uvrstili u svoju ponudu. Ipak su gljive nešto po čemu je naša priroda poznata, Srbija je puna gljiva, tako da to može bude lep izvor prihoda i nešto jako zdravo i korisno u ljudskoj ishrani, što mi ipak vrlo malo koristimo, ali vremena se menjaju, tako da polako i one zauzimaju svoje mesto. Kažu da godina je malo poranila ove godine, da gljiva ima manje nego što ih je bilo prethodne godine, a da je bilo i sad poslednjih kiša.
Pa znate kako, to je sve relativno. Evo sad, bile su kiše u Valjevu, a na okolnim planinama nisu bile. A nekad mi ne znamo da su gore pale, pa vidimo po kolubari koja je zamućena, pa onda trk gore da vidimo šta ima lepa se nabere. Tako da ni na prostoru 10-20 km negde nekad ima, negde na drugom mestu nema. Ali sve u svemu... Mislim da nije loša gljivarska godina kakve umeju da budu. Bilo je naravno i boljih, ali bilo je naravno i mnogo gorih. Hoće li biti neko ipak pomalo da i edukuje ljude od onoga što je izabrano, šta je, kako je, da se pokaže? Ljudi su malo i podozrivi kada kreću u berbu gljiva i idu samo na sigurno. Ma naravno, daj Bože da idu samo na sigurno. Kod nas je to malo, ljudi se malo informišu preko interneta, pogledaju malo nešto, pročitaju nekoj knjizi i pomisle da nešto znaju. Način na koji se ulazi u gljivarstvo je da se sam ulazi uz pomoć nekog mentora koji to dobro zna, da isprati tog nekog novog gljivara u tom početnom radu i da ga uputi na način kako se to pravilno radi. Ja bih samo i dalje zamolio ljude da budu jako, jako oprezni ako idu sami, to jest voleo bih da ne idu sami da gljivare, nego uz neko stručno lice i da polako onda uđu kako treba o tome. Pa dobro, teško je doći do stručnih lica, kako se do njih dolazi na kraju krajeva, košta li to? Pa to ne košta ništa, mi smo uvek na usluzi, nama se građani javljaju da uradimo tu determinaciju, nama je to dužnost, mi smo se obavezali u okviru Mikološkog gljivarskog saveza da to radimo volonterski, da pomažemo građanima, jer ne mogu ja da kažem nekome, neću ti pogledam to, mislim stvarno bi bilo ispod svakog i moralnog i ovakvog i onakvog smisla, ali opet kažem, ima odgovornih ljudi koji se redovno javljaju, koji kad nešto naberu interesantno jave se, donesu, rado to uradimo. Nažalost, dok se još neke stvari ne regulišu kod nas vezano za branje i to, mislim da država i gubi mnogo zato što tu oblast nije regulisala. Kao što je lov i ribolov regulisan, tako ja očekujem da se i gljivarstvo reguliše, ali prevashodno iz bezbedonosnih razloga da ljudi napokon jednom se malo odgovorni odnose prema gljivama. Evo, sad ćemo biti u prilici verovatno u subotu da nešto i probamo. Šta je to od, da tako kažem, kvalitetnih valjevskih gljiva koje ćete ubrati i ovdje sada pokazati, koje su to najkvalitetnije koje bitiš u novom prostoru, jer ono što mi vidimo na pijaci to su uglavnom, ajde da kažemo, masovne i relativno jeftine gljive. Pa ne bi se složio da su jeftine gljive, one sad imaju recimo Vrgan Lisičarka i ova Kneginja ili Amanita Cezarea, one baš imaju, ono, Amanita Cezarema dostiže cenu i do 1200 do 1400 dinara kilogram, to je skuplje od bifteka, malte ne. A opet i Vrganj i Lisičarka imaju relativno dobru cenu i to su najcenjenije i najčešće gljive koje naš narod koristi. Naravno, ove su jeftinije, one naše bele što mi na plotni. Ne, sad ih ima, njima je potrebna toplota i vlaga, tako da će one u narednom periodu malo više da se pojave nego u ovom prethodnom periodu. Kažem opet, malo ih koristimo u ishrani, nadam se da će u budućnosti to više da je cene i da ćemo u našoj restoranskoj ponudi ih imati više. Pa će li biti ovdje neke restoranske ponude, a ne samo da se proba, s obzirom da ljudi očekuju da, ajde tako kažem, iskoriste takvu priliku da nešto možda i pojede? Pa naravno, moći će to da se proba, ali sad ne možemo mi da nahranimo ceo grad, zato svako bude došao, moći će malo to da proba, da vidi kako to izgleda. Imaćemo i neke ljude koji rade i neke proizvode od gljiva, kao što su marinirane gljive, suve gljive, tako da će moći da kupe nešto interesantno da mogu kasnije da koriste ishranu. Dobro, ja imam onda predlog za neku sledeću godinu da se ipak otvori jedan ugostiteljski objekat, bar gde može da se plati i da se dobro poje.
Pa ja bih voleo to, naša ideja je da kao što u Istri postoje objekti gde su oni dio taj neki tartuf uspeli da na neki način ga uzdignu u kulinarske i dobro ga naplate, njega isto imaju u jako velikim količinama kod nas. Tako da bi mi mogli malo da se ugledamo na ove, nije to nuklearna fizika, mi pričamo o primenjivim stvarima, ne pričamo o automobilskoj industriji ili proizvodnji, ne znam, aviona ili šta ja znam, nekim tehnologijama pričamo o najbanalnijim stvarima, a i to nam baš ne ide. Pa dobro, to očigledno ovde imamo, a izgleda da manje koristimo nego što bi mogli. A tu smo mi da pomognemo koliko možemo, a opet kažem, pozivam valjevske ugostitelje da dođu da pogledaju, da vide njihovi kuvari malo kako se to pravilno sprema, jer sigurno bi imalo to svoju klijentelu.